Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal televizije Duga Live. Još jedno druženje popodnevno, naravno od 16 časova, vreme je da skuvate neko svoje omiljeno piće, da sednete, da nas gledate i slušate. Ja danas imam zanimljivo gosta, bit će lepe i fine Hoće, priče, a danas sa definitivno. mnom astrolog Vlada Miletić. Dobar dan i dobro mi je Dobar došao. dan, hvala puno na ovom lepom, to jest najavljivanju, to jest na ovoj prelepoj najavi. Ja svima vama da poželim dobar dan, da vam poželim tu jednu toplu i prijatnu dobrodošlicu. Svoje omiljeno piće može da bude svašta, mi u ovom slučaju imamo kafu. Pa ajde, za ja kažem današnje... onako, za popodne negde kafa, još ove. Dok, neko može da se uhvati neke kuvane rakije ili nekog kuvanog vina, Da, to je... budući da je ručak prošao, onda Jeste, jeste, zdravo tako je, da može da se preporučujem. opusti. Šta da kažem, družili smo se i družimo se na nekim drugim televizijama i na nekim drugim mestima. To je pod broj jedan. Druga stvar, negde u nekim opuštenim emisijama, retko imate priliku da me vidite. Trebali smo mnogo ranije da se vidimo na ovoj televiziji i sad naravno tu negde zbog mojih i obaveza i naravno uvek što sam gledao da ljudima izađem u susret, malo smo tu negde zakasnili. E sad, uhvatili su me ovako na brzinu pa kažu, ajde, kaže Vlado, da vidimo da otkrijemo malo te neke tajne tvoje Da, ili već tajne šta god. astrologije i sve. Ako postoje tajne astrologije, Sad možda ćemo da neko nije vidimo. uspeo da ih otkrije skroz. Da. Tako da, ja sam evo došao, tu sam na, ne da kažem na milost i nemilost vama, sa svima vama se družim jako dugo, sad ne znam, ovaj broj telefona verovatno služi da se ljudi uključe. Sad ću ja i da kažem i da najavim i to. A šta trebali bi? Da. A, ja ne znam u šta ćemo danas da gledamo, jedino da prevrćemo šolju svakom od vas, iz prostog razloga jer karte nisam ponao odmah da vas obradujem. Laptop nemam ovde, pasulj takođe nemam, vodu sam sipao samo da bi popio. A ako bi krenuo da gledam svakome po nosobu šolju, ja bi popio 4 skafa danas, da. Vjerojatno bi se šlogirao do kraja dana. Tako da, da ako želite da pozdravite ili ako želite da čisto da prokomentarišete sa mnom ovako prijateljski, dobrodošli ste u ovom trenutku, kažem u emisiji, ja mislim da sam ti uzao malo hleba. Nema veze, slobodno, upravo zato i služi broj telefona, naša linija 011-3161-209. Ukoliko želite nekoga da pozdravite, sa nama možda da popričate, neće baš biti saveta kao što su navikli da zovu. Kad je to na, u pitanju televizija Duga Plus ili neka druga televizija. Mogu da pitaju, znači neću uskratiti nikome da. Ako mogu da dam eventualno odgovor nešto da dam. Uopšteno. Da. I naravno, linija za vas iz inostranstva 00-381-11-3161-209. To bi bio neki opšti. Jeste, evo, mi smo krenuli polako, hvala Bogu, 5 minuta prođe od početka emisije. Kažem, sat vremena, bar mislim da jeste emisija, jeste. Proći će izuzetno brzo. Ja ne znam, ako gledalci imaju neka pitanja koje nisu vezana za njih, a jesu vezana za mene, ja sam tu evo danas došao pa kažem kao da sam na vrućoj stolici. I znači, hvala ti na to. Možete slobodno postavljati pitanja, dobro, nećemo baš ono skroz ona... Škakljiva je ona. Da, znači, dok ja prelomim jezik i ostalo. Tu sam ja. Ali generalno možete i njih postavljati, nije nikakav problem. Tako da, otprilike, evo, danas sam opet vaš, ali sa onim malo druge strane, znači, ne, možemo opet pričati i o astrologiji, o tarotu i o ostalim stvarima. Ajde, budući negde su naši gledalci navikli da te gledaju, da nešto njima kažeš, da im pomogneš u nekom životnom problemu, nekom važnom životnom pitanju, te pitam pre svega, odakle ti u astrologiji i tarotu i svemu tome, kad je sve krenulo? Pa, sve je krenulo kad sam ja bio jako mal, odnosno sve je krenulo još pre mog rođenja. Prvo, ja sam 14. generacija u porodici koja se bavi ovim. Znači, prvo jedna vrsta porodične tradicije, to je pod broj 1, i onda koliko god da sam se ja otimao u mom životu oko svega toga, neka prva iskustva koja jesu vezana za sam energetski rad, sam imao i jednostavno krenulo je to da se otvara otprilike na mom fakultetu. Znači, na elektrotehničkom fakultetu, isto elektronskom fakultetu u Nišu. Zahvaljujući opet jednom od čuvenih profesora, ja ne znam da li on više čovjek živa, ali znam da je dugo godina vodio jedan od najjači tim u samoj NASA i dobio i nagradu za najboljeg naučnika na svetu, njegovi mostovi, njegovi ti neki pronalasti se dan danas koriste i u satelitima i u space shuttle-ovima i u ostalim stvarima. I on je kren čovjek, neko ko je generalno ispitivao samu energiju i radio sa samim tim energetskim radom, uključujući planetarnu energiju, energiju podzemnih voda, crnih tačaka na zemlji, preseka samih kosmičkih zračenja i ostalih stvari. Evo, naravno, mene jako raduje da su uspeli ovih dana da izmere sam talas gravitacije. Ne znam da si od prilike video u vestima i ostalo. Znači, a ovih dana su dokazali, odnosno uspeli su da izmere gravitacijono polje, što će, naravno, meni onako jako drago jer će doneti ogroman pomak u svetu nauke, naročito po pitanju astronomije i tih nekih, da kažem, svemirskih istraživanja i ostalih stvari. Kad smo već... Na korak smo bliže od onih automobila što lete. Jel da? A do onih možda koji se
koji neće trošiti ovo gorivo koje trenutno A koriste već gorivo neko koje ekološko. troše, to ćemo još pričekati. Obično oni imaju malo zablude po pitanju same nafte da je neiscrpan izvor. Znači, otprilike, ne da nije neiscrpan, nego da se troši vremenom. Da se troši, ali su isto tako došli do toga da se jako i obnavlja. Znači, otprilike, to je sad otišli bi u neke teorije zavere, da, to je pričali drugo, bi da. Već u nečemu drugome, zbog čega se ne koriste drugi motori, zbog čega se ne koriste drugi pokretači, energije i svega ostalog, ali dobro, to je jednostavno tako kako je, kako su nam drugi propisali. Ajde, kada si već pomenuo energiju i različite vrste energije, na koji način one utiču na čoveka? Pa, razni su tipovi samog uticaja. Znači, prvo, kad se rodimo od samog našeg rođenja, pa i jako dugo posle same naše smrti, i te kako ima tog jednog energetskog uticaja. Sad sam ja uhvatili smo, zagrabili smo jedan deo planine, otprilike jednu mrvicu sa planine smo počeli otprilike da skidamo, kako imaju i šta imaju uticaj. Jako je kompleksno, znači rekao bih da više stvar fizike, mnogo više stvar fizike nego bilo čega drugog. Iz prostog razloga, zato što sama energija, naravno da se ponaša po tim nekim fizičkim zakonima, ali mnogo veću primjenu fizike ima u ezoterijskim naukama nego što ima u samom fizičkom svetu. I to je negde gde su se ipak dokazali mnogo veće fizičke teorije kroz samu ezoteriju nego što su se dokazali kroz samu fiziku. Kako i šta ima uticaja od misalnih procesa, od tog nekog našeg delovanja, od ujutru kad ustaneš pa se umiješ, što je magijska i pokret, odnosno magijski akt, pozdravljanje, rukovanje, sve ono što je vezano za kult, odnosno za kulturu samu, pa kažemo da je nešto što je ušlo u tradiciju samog naroda, je jako mnogo poteklo iz te neke, ne da kažem primitivne, iz te neke magijske prakse, odnosno iz te neke prakse vezano koje jeste za samu energiju. Pa onda 40 dana po rođenju, pa prvi dan i po rođenju, pa što se stavlja novčić detetu pod jastuk ili sve ostalo, pa prva sedmica, prva subota, 40 dana po smrti i ostalo. Znači, mnogo više ima uticaja nego što to ljudi mogu i da pretpostave. Ajde da te pitam, pošto si već pomenuo tih 40 dana. Mislim, ne znam koliko sam ti dao odgovor, znači, dobro, odgovor, to je verovatno tema o kojoj... čoveka na energiju, odnosno utice energije na čoveka ogromna. Znači, u svakom trenutku od onoga da svi oni koji pate od prilike od problema sa kada se mesec puni, pa osjećaju sve neke fenomene, ne samo što otiču i što telo otiče. Evo, ja sam neko koji kada je pun mesec ne može da spava. upravo o tome pričam. Znači, dešavaju se te jednostavne, ne da kažem, promene u psihi, mislim se nešto kupa u mojoj kafi, nije. Dobro. Znači, da ga odmah izbacim. Dešava se ne samo ta promena, već jednostavno same te energije se, su jako, jako, jako jače i menjaju se. Ajde, kad si već pomenuo sad i te magijske i neke primitivne pojave, kada su u pitanju neka energetska polja, često se dešava da nastaju neke priče i legende kako se tu nešto dešava magijski. O karakondžulama i drekacima? Da. Da, može. To je u našem narodu onako jako popularno. Ali mogu da ti kažem da jako mnogo ima mesta, ne samo po Srbiji, nego na teritoriji cele bivše Jugoslavije, gde su svakakve pojave jednostavno vidljive. Sad, ljudi vole to da nazovu kako god i sad neko kaže, eto, to je, ne znam, primitivan naziv toga. Između ostalog, 95-99% stvari koje se rade u svim kulturama ovde, što kažem, na tom ex-balkanskom prostoru, vuku korene i od još mnogo, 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 mnogo starije kultura nego što su ove današnje. Nego što je u stvari neka religija jednobožačka postala, ili tako? Pa, u suštini, ne možemo da izbegnemo to i činjenicu samo da mi jesmo u tom jedinstvu. I mislim, sad neko će misliti, ja sad sam ovde došao propagirati neku religiju, ili šta god, to mi ne pada na pamet. Tamam posla. Naravno, znači, ali jesmo u tom jednom jedinstvu i jesmo u tom jednom sveukupnom, kažem, univerzumu, tvorcu, Bogu, čemu god, kako god ga ljudi nazivaju. Upravo to, opet negde svi propagiramo tu jednobožačku religiju, opet se držimo nekih stvari, kao što si pomenuo, 40 dana po rođenju, pa 40 dana po smrti. Vrlo je šta, prosto. Šta znači što, to kad pa, si već pomenuo? Ovako, postoje mnogo više i mnogo jače inteligencije, energetske inteligencije koje su iznad samog čoveka, između ostalog, i negde koje generalno utiču na mnogo veći, krupnije prirodne procese, na neku mnogo veću, jaču kontrolu i negde koje su po prirodi stvari mnogo starije od same suštine, od samog tog ljudskog obrasca. Naravno, ljudi su tu negde personifikovali kompletnu tu jednu ideju i dali te neke karakteristike i ima zbog čega se šta i kako slavi i zbog čega se šta i kako daje.
Između ostalog, moj pokojni, jedan od pokojnih učitelja, jedan od većih pokojnih učitelja, koji je čovjek, on je doktorirao neuropsihijatriju i bio je profesor na VMA u Beogradu i naravno dosta je radio po pitanju toga istraživanja i svega, koji mene konkretno uveo u celu priču šamanizma, neošamanizma i svih ostalih stvari, ispitivao je samo stanje svesti, uma i svega. Znači, to negde generalno jako mnogo zna da utiče na to da kada imaš otprilike jednu grupu ljudi i kada imaš jedno verovanje u nešto, to nešto na energetskom nivou krene da živi, dobije svoju formu. Vrlo prost jedan od tih nekih eksperimenata koji su radili jeste onaj eksperiment sa delfinima. Kada skupiš 10-15 ljudi na jednom brodu, čamcu, koji jednostavno misle na delfine koji će doći, oni se pojave u tih 15-20 minuta dok se ljudi skoncentrisano misle na njih, dođu do pliva. Kakve su misli? Takav ti je život, ili da? Vidi, to je generalno opet ide na jedno magijsko pravilo, odnosno staro pravilo Hermesa Trismegistosa, znači da ne ulazimo sad u sferu zapadnog hermetizma, koja kaže otprilike, to je čuvena ona Totova tablica ili već šta god u Egiptu bila poznata, kažem u današnje vreme je malo drugačije onako permutovano, pa su se držali stari alhemičari, uključujući Nikolasa Flamela i svih ostalih poznatih, Sir Edwarda Kellya i već čega god, doktora Johna Dee-a i bla bla, da ne ulazim sad u priču da ih ne nabrajam, koji su generalno bili na dvoru kraljice Elizabete. Naravno i tu negde krunisali samo to neko zlatno doba Britanije. Elem, šta se dešava? Dešava se to da je taj zakon nastao, to je kako gore, tako dole. To je jednostavno uvek jedna vrlo interesantna alhemijska reakcija i to je, opet se dotičemo otprilike ljudske suštine i ljudske duše. Ne samo kakve su ti misli, nego čovek generalno zna da napravi sebi svoj pakao i zna da napravi sebi svoj raj. I ne samo na zemlji, već i sutradan na onom svetu, jer ta energija može posle gore samo da jača. I čovek ako ne očisti sebe, naravno, postoji jedna vitriol, kako se zove skraćenica, a to je, sada da me ubiješ ako tačno izgovorim na staro latin, odnosno na latin. Dobro, pa ne moram onda. Visita, interia, teriasta, no, otprilike prevod ti ide posjeti središte zemlje svojim unutrašnjim pročišćenjem, doći ćeš do kamena mudrosti. Znači, čovjek mora sebe pročistiti, očistiti sebe od tih nekih teških energija, težih energija ako želi, da bi mogao da nastavi dalje. A i to svoje ima zbog čega. A sad ću ti objasnim upravo zbog čega. Ono što jeste prikriveno sa svim religijama i sa svim stvarima jeste da kako postoji kod čoveka i kod svakog od nas, onaj anđelski deo nas, odnosno anđeo naš čuvar, tako postoji i demonski čuvar kod nas, koji isto radi. Zato, to je ono iz filmova, s jedne i s druge strane. Tako, znači, jeste tako i to jesu super prikazali, ja to uvek to navodim kao primer. Taoisti imaju tu i generalno tu jednu ideju, zato imaju onaj simbol Tao ili Ying-Yanga koji ima crno u belom i belom u crno, znači obrnut je jednostavno princip. Koji generalno govori, pazi, nijedna strana nema faktički pravo na čovekovu suštinu. I svojim uticajem mogu da vrše uticaj, ali ne mogu opredeliti čoveka tu zbog toga što čovek ima svoju slobodnu volju. Naravno, kada čovek sebe opredeli svojim slobodnom voljom, svojim aktima, svojim jednostavno delima, na koju stranu će ići, on se toj strani generalno i priklanja. Zato oni mogu vršiti uticaj i praviti sve one smicalice. Ono, mi nismo anđeli. Da. Znači, naprav one sitne smicalice da usmere čoveka na tu ili na ustranu, ali oni dalje odlučuju. U svakom trenutku je odluka i na njemu. Ajde, kad smo već kod te priče, jel to znači da negde svi možda imamo svoju sudbinu, ali da je opet na neki način sami kreiramo, jer, kako kažu, ono, u životu uvek imate izbor. Odlično ti je pitanje. Vidi, nisam verovao da će mi postaviti tako dobro pitanje. Vidi, generalno to je... Svi mi imamo svoju sudbinu i kreiramo do određene granice dokle možemo da je kreiramo, što je generalno dobro za to jedno opšte grupno napredovanje. Znači, po tim nekim kosmičkim principima, znači nije bitna, nas posmatraju više kao kompletnu rasu, ne posmatraju nas kao pojedinca, s time što u toj rasi jeste pojedinac bitan. Zašto? Zato što kada se postiže ta jedna kritična masa, sama energetska, dolazi do tog jednog takozvanog kvantnog skoka, odnosno do skoka same svesti u kompletnom ljudskom rodu. Ne u ljudskom, nego već i u ostalim sferama, da li to bilo drveće, mineralni, biljni, životinski, bilo koji drugi svet. I to se uvek trudi da evoluira.
E sada, obično ljudi su kao u matriksu, znači ispunjavaju svoju funkciju i isto biraju u toj svojoj funkciji dok se ne probude. Kad se probude, onda imaju malo veću odgovornost, malo veću funkciju, ali i dalje imaju stvari koje biraju. Postoje mehanizmi, veliki mehanizmi zaštite i naravno veliki ljudi su i pričali o njima, između ostalog i Tesla koji jeste bio jedan od vrhunskih hermetičara, mogu da kažem tako, uključujući Da Vincija i ostalih, razumeš, koji su se bavili kompletnom tom jednom pričom zapadnog hermetizma, gde i jeste bila generalno sama premisa, odnosno ideja, da se govorilo o tome da čovek sa svojom misalnom energijom, odnosno sa svojim delovanjem misalnim, može izazvati promenu i izaziva promenu u fizičkom svetu. E sad, problem je taj, zašto, naprimjer, ti sad sediš ono kao u tajni na kojoj sam ja radio, ja sam je prevodio i doneo ovde, znači prevodio i knjigu, film, sve, znači prvo sam radio prevode i sve i naravno sa prijateljicom jednom, doneo pre nego što je uopšte i postala ono knjiga. Ta knjiga koja je bila baš, mislim i dalje, baš popularna. Jeste, jeste, ali ima rupa u tome svemu, tako da, znači, to je, opet kažem, možemo pričati o tome na nekoj drugoj emisiji. Znači, ima jako veliki broj rupa, jer taj zakon privlačenja ima svojih nedostataka. Generalno, princip jeste dobar i radi, ali postoji problem da niko ne govori o tim sistemima i tim mehanizmima zaštite. Baš o tome, zašto kad čovjek misli na jedno, to jedno se stvori. Mozak, naravno, šeta na sve moguće strane i ponaša se kao pijani majmun. Znači... Malo pre si negde pomenuo da upravo mišlju, čovjek može da napravi pakao sebi od života ovde, ali i na drugom svetu. To znači da si neko ko smatra da nakon ovog života postoji još neki. Zagrobni ili kako već? Pa vidi, ne postoji još neki, postoji generalno sam život. Mi generalno kao i sama energija menjamo formu u svom životu. Znači, da li ćemo biti u jednoj formi ili u drugoj formi, to je najprostiji zakon održanja energije. Znači, ne može se izgubiti i ne može se ono, može se transformiše. Znači, tu postoje neke stvari koje generalno funkcionišu i na ljudskoj svesti jako dobro. Tako da, samo je bitan u stvari trenutak. U kom trenutku si i gde? Postoji jako jedna interesanta priča, da ne ulazimo, kažem, i to je duga priča, znači kako dolazi do samog oplođenja, odnosno do naseljavanja same ljudske duše u telo i već šta god, odnosno kako dolazi do biranja roditeljskog para i već šta god, i to je jako malo komplikovaniji proces. Kako dolazi do kada se spušta sa tih viših nivoa sama energija i dolazi do naseljavanja samog tela da bi došlo do te ćelijske, to je do ćelijskog reprogramiranja, do deljenja ćelija i svega ostalog, znači kako dolazi do tog trenutka zaborava i svega ostalog, što je jako dobro. Jer ne daj Bože da se sećamo nečega. Ne daj Bože da se sećamo nečega, znači ja kažem opet što ne valja, znači to ljudi misle 100 puta što ne valja, što ne valja, što ne valja, kad bi se ja setio, znači vidi, ne valja iz prostog razloga, možda ti zvučim sad malo morbidno, ali je to tako, znači nama je smrt i smrtnost i ograničenje u samom vremenu dato kao dar, ne kao kazna. Iz prostog razloga da znamo da iskoristimo svaki trenutak što je bolje moguće. Jer nas podsjeća da imamo rok trajanja. Da imam 5000 godina na raspolaganju, ja bih sigurno 1000 godina ležao i gledao u plafon. A ajde negde te pitam. Ne samo ja, nego i mnogi drugi. Kad smo već kod toga, negde znamo svi da imamo rok trajanja, ali opet neke stvari, mleko, na primjer, isto ima rok trajanja i mi ga iskoristimo na vreme. Da. Znamo i da život ima rok trajanja na ovoj planeti u ovom obliku, ali nekako opet se dešava da stvari ostavljamo za sutra, preko sutra, neki drugi dan. Pa vidi, to je sad lično individualno. Neko voli da uradi sve unapred, neko voli da ostavi. To je sad sve individualno. Jel to znači opet negde da ljudska svest ne može da dopre toliko do... Ljudska svest dopire, ne sekiram se ja za ljude, niti ništa. Znači, jedini problem ljudski jeste taj što ljudi misle da su Bogom dani stvorovi koji hodaju ovom planetu. Znači, to negde stoji i to je jedan vrlo, vrlo veliki problem samog ega kod čoveka. Znači, da smatraju da su izmislili ovu planetu, ali nisu. Znači, planeta je postojala mnogo, mnogo pre njih i postojaće mnogo, mnogo posle njih. I kada god pričaju spasimo planetu, planeti ne treba spašavanje. Znači, planeta će opstati bez ljudi i sa ljudima. Znači, kako god, da li kao užarena lopta ili kao pustinja jedna kao što je mesec, znači, kako god ona će opstati. Ali pitanje je ljudskog života, da li će ljudski život opstati, koji je jako, jako, jako krhk i jako problematičan za bilo koju drugo otiskivanje, bilo koje drugo neku manipulaciju.
Ajde sad da se vratimo malo na Ajde. Astrologiju. Slobodno. Udavite ja s ovom pričom. Da. Hvala. Nema veze, meni je zanimljivo. Ja se nadam da i onima koji nas gledaju. Hvala, mislim, ono krenulo, udarili smo po nekim temama, reći ovaj čovjek lud. Pa ja mislim da jesam dovoljno lud. Na koji način i koliko astrologija može da nam pomogne? Nikoliko. Katastrofa. Od toga treba beži čovjek od đavo od krsta i sve od svega toga, i od astrologije, od tarota i od svega. A zašto ja se onda rekao, svi negde... Ja sam rekao, ja prvo moram da otvorim centar za odvikavanje od svega toga, znači, a tek onda da ono. Zato što ljudi pokušavaju da svale svoju neodgovornost i kompletnu svoju priču, kažem opet, nečega, da urade i da urade, da poslušaju sebe, svaljuju na drugog i slušaju tuđi, ono, tuđi savet. Znači, u redu je da ti pogledaš, znači, u redu je da se konsultuješ, u redu je da vidiš šta te čeka, u redu je da otkriješ nešto, na primjer, lupam, sad treba kupiš TV, ajde da pogledam ono u tarotu ili u astrologiji, da li taj TV onaj prodavac, da li će me slaže ili neće me slaže. Otvoriš, pogledaš, vidiš aspekta, aha, ne valja mi to sa tim, ovo trenutno mi pravi komplikaciju, tranzit ovaj sa mojim natalom, la la la, to si čuo 100 puta od svih mojih kolega, ne treba te dajem ja. Ne valja, idemo nemoj, danas nemoj, možeš za 5 dana, ili nemoj kod njega, kraj prič, ili se vidi, dana tog i tog, oh, možeš sudar, vodi računa, nemoj voziš auto, razumeš, ali ona pitanja, pa kako, pa šta, pa da li da budem s ovim, pa da li da budem s onim, pa da li od 5 njih da budem, s kojim da budem, budi s kim hoćeš, kojim ti bude dobro, ti budi. To ti je najprostija priča, ili ostale stvari, isto ono, znači ne treba svaljivati odgovornost na to, treba koristiti mudro i pametno, a ne treba jednostavno, i naravno prvenstveno, ja sam astrologiju, odnosno ne samo astrologiju, prvenstveno sam tarot, jer tarot je jako kompleksniji od astrologije, malo ljudi to zna, u tarotu jeste uključen i astrologija, i numerologija, i na kompletna ono, kabalistička praksa koja je generalno nastajala koliko god. Znači, da kažem tako, i ne zna se koliko je poreklo staro. Znači, otprilike sumnjaju da su ljudi crtali prvo te pločice da bi sakrili sve ono, pa da je tek onda pismo nastalo. Ajde nekdo da te pitam ono što je meni najzanimljivije. Na koji način otvaraš za nekoga karte kada te pozove telefon? Pođeš mešam i otvorim. Da, ali nekako... Kako pitaš? Na koji način, razumijete, nego na koji način sudeluje... Šta? On preko telefonske veze, iako nije prisutan fizički tu pored tebe. Pa ne mora bude niko fizički prisutan, on jeste prisutan fizički. Znači, on jeste prisutan, njegova namera je prisutna. Njegova energija je prisutna. Znači, mnogo, tu se sad opet dotičemo te magijske prakse. Svaka promjena izazvana sopstvenom voljom u materijalnom svetu naziva se magijski akt. Znači, ako čovek hoće, želi, veruje, gura ka tome, on ulaže energiju u to. Šta se dešava? Dešava se da ta onda univerzum počinje da shvata, ok, ti si spreman da to nešto dobiješ. Znači, već kad tražiš, to ti se i otvara i dobiješ, razumeš? Samo pitanje je koliko ćeš u toj energiji baciti svoje gluposti. Mislim, ne kažem direktno, ono kažem ukupno. I onda, otprilike, koliko zbog tih gluposti će te ozbiljno shvatiti. Da li si spreman da to dobiješ ili nisi spreman da to dobiješ. U stvari, generalno, jako mnogo utiče, tako da nije bitno da li je čovjek ovdje ili na Marsu, znači nije nikakav problem. Možete pozvati, možeš razgovarati, bitno je, kažem, da se uspostavi odnos sa njim. Šta je najčešće ono zbog čega zovu? Znamo da je zdravlje, ljubav... Kad će dobiju na lotu. Jel nekad neko... Jeste, možda... ja sam imao dosta njih, stvarno sam imao dosta njih, znači to ljudi misle, sad ja pričam ovako ili onako, ali evo, čovjek od okolina Beograda dobio je na nemačkom euromilioneru, naravno našom, evo, par njih sad skoro su isto dobili, isto su me zvali, ja rekao, ne treba ništa, mislim, ono, uživajte i ono, vidjet ćemo se, čućemo se, ono, časte uvek već šta god i to je to. Jel uvek tako reaguju kad im se desi nešto dobro? A odabrali su taj put na kojeg si možda ti naveo, gledajući pa, u karti ili... Generalno uvek reaguju, jer meni je prvenstveno, pa kako bih ti rekao, znači meni je prvenstveno tu negde se pomogne čoveku. Znači, ja kad kažem opet da sam uradio više ljudi džabe nego što su mi platili, opet mi kažu si lud, ali sad nema veze, mislim to nema veze, opet sa tim puno puta ljudi dođu iz koje kakve namere, da li iz straha, da li iz ovoga, da li iz onoga, da li iz nekih svojih ono težnji, ali kažem desim se. Znači, budu zahvalni. A šta se dešava sa onima koji možda
pozovu, pa nisu možda i precizni u svojim pitanjima. Kakve to veze ima? Pa Može im da to, bude... ne, nego mislim šta se desi u tom smislu da, jel se dešava da te zovu, da zovu, napadaju, pitu da... Zovu, pitu se svašta, ma ne, kakve, ne znam da su me zadnji put napadali. Ja sam možda, evo koliko ljudi je prošlo, imao možda dva ili tri slučaja gde su ljudi bili nezadovoljni. Nije nikakav problem, ja evo šta mogu da ispravim, ako mogu da ispravim, pošto ja ne osjećam nikakvu odgovornost, ja što sam znam i što mogu da pružim od sebe, ja sam ti pružio. Ono što ne znam, ja čoveku kažem ne znam. I to je bio par puta slučaj da sam čoveku isto, odnosno na dva slučaja, da sam čoveku jednom i drugom uporno pričao da to ne može da se desi, razumeš. Ali ljudi zapnu, oću, i bukvalno ti ono kao kad ti neko nešto ugurava, na kraju da ga skineš ono skičme, kažeš mu dobro, ajde više samo izađi ili više šta god, i onda dođi i kaže, pa ja sam ti pet puta rekao doma. Ne, me razumeš da ti kažem, nemam neke napade niti ništa da su ljudi nezadovoljni, sad mene neko proziva nešto, to apsolutno nemam. Imao ja sam malo problema oko podele poklona ili ostalo, ali opet to nije moja krivica, to je bila više jurnjava oko tehničkog dela pošte i svega ostalog, da sam sve to uspeo da, i dok to uspijem da pošaljem i sve ostalo, znači administracija me više ubija nego što me ubija bilo šta drugo. Moram još da se pitam, koliko treba verovati astrološkim prognozama koje nalazimo svakodnevno nikoliko. Ili mesečno u novinama? Nikoliko, obično znam, pošto sam ja dosta pisao te astrološke prognoze, pa smo ih pisali svakako, znači ono, pošto to jednostavno bude onako u startu, bude entuzijazam kod svakog astrologa, sad ću ja da pišem za ove novine, dnevni horoskop, pišeš, posle šest meseci pišeš dnevni horoskop, sediš ono, daj, kažem, biće ovo, biće ono globalno. Najpreciznije prognoze su uvek, ali uvek, pojedinačne, pojedinačne lične, godišnji horoskop, mesečni horoskop, na nedeljnom i dnevnom nivou, može na neka kratka pitanja, na neke kratke stvari, tu kažem opet, mnogo se bolje tarot pokazuje, mnogo se bolje numerologija pokazuje, sama astrologija. Astrologija je malo, ne, pazi, generalno planete ne mogu da prolete sve što treba da prolete u koliko. Znači, najbrži je mesec koji tri dana stoji samo u jednom znaku i eventualno tada pravi neki aspekt. I onda dok pređe iz kuće u kuću, iz kuće u kuću, iz kuće u kuću, i onda dok ti nešto aktivira, ne aktivira ostalo. Ove krupne planete stoje tu, pa stoje tu. Venera stoji 2,5 mjeseca, ovo stoji 3 mjeseca, Mars 4. Ovo stoji, na, razumeš, da ne pričamo o onim spoljnim planetama koji stoje po 15, 20, 30 godina. Pluton 36 godina u jednom znaku. Jesmo mi sada pod uticajem Venere ili... I u Jarcu trenutno, da, i to će biti poslovno ljubavni odnosi aktivirani opasno ovih dana, ali dobro. Pa dobro, to je fino. Jeste. Mnogo veći uticaj same Venere nego Jupitera. Ja sam tu malo više po majama to negde pokupio i to je negde ovako bolje. A trenutno, ako se ne veram, je znak vladajući Vodolije. Ne znam koji je danas dan. Vodolije, 12. februar. Februar, Vodolije još uvek, do 22. Kakve su Vodolije kao osobe? Pa, budu ovo dobri. Koliko... Vidi, generalno, bazi, svaki znak ima svoje pluse i minuse. Znači, nemaš to, možeš, imaš podelu oko muških i ženskih, obično budu te neke karakteristike astrologija. Kao astrologija je jedna ogromna analiza hiljadama godina, znači, određenog ponašanja ljudi, svega i ostalog. I to niko ne može da pobije. Znači, ja više pobijam psihologiju koja nema status nauke, nema status nauke kao neuropsihijatrija, psihijatrija i ostalo. I oni se trude na sve moguće načine da dokažu sebe kao nauku, a nisu nauka. Znači, dok ovo nešto što ima iza sebe hiljadama godine dugu praksu posmatranja, znači, beleženje, prilike postoje ti neki sistemi i opšte karakteristike pod koje ljudi pripadaju i potpadaju. Znači, ipak dolazi do nečega, dešava se nešto to. Koliko znak odredi osobu? Dosta. Ne samo znak, i znak i podznak, pa onda određuje one brze planete koje opet govore o tim nekim odnosima vezane za kakva je muška energija, ženska energija, kakve će sutra dan biti muževi, žene, braća, sestre i ostalo, pa onda idu ove malo krupnije planete i onda one najkrupnije planete, ja ih retko i posmatram, zato što kažem spore su, trome su i raniji stari sistemi astrologije, jesu do 6 planeta. Ja idem malo da napravimo pauzu, pa ćemo se vratiti u program da još nastavimo sa našom pričom. Idemo na kratki muzički predah. Nakon kraće muzičke numere da se mi vratimo zvezdama. Ako ste se kasnije uključili, moj gost je astrolog Vlada Miletić. Da nastavimo sad priču, zanima me šta je kabala.
Budući da sam video da se time baviš, da šta ono A, podrazumeva pitaš me kao kad me pitaš otprilike da ti nešto objasnim šta je, preširoko, da, preširoko, naširoko. tipa kako bi mogao ja sad u tri rečenice to objasnim, na primjer, lupam celu zemaljsku kuglu. Ali nekako uvek sva ova pitanja koja su vezane za tarot, numerologiju, astrologiju, sva su preširoka i mi... Moramo razlikovati dve vrste kabalističkog učenja, odnosno dve vrste standardne kabale. Kabale kao religije ili ti Zohar kabale standardne koji dan danas naravno jeste jedan velji od većih religijskih pravaca. Naravno u svetu od uvek je bio i bit će i dalje. I naravno hermetičku kabalu koja jeste generalno vezana za sva ona znanja koja jesu tu negde malo gledana i malo su otprilike sakrivena. Zašto? Zato što 90% stvari još od, kažem, iz starine i već čega god su pokupili, odnosno prepisali iz tih spisa. Da kažem tako. I onda su između ostalog i samo ime prebacili. Inače, kabala je nešto što se prenosi, kad bi napravili onaj bukvalni prevod, je prenošenje i sa usta na uho, odnosno usmenim putem se S kolena na generalno, koleno. pa bukvalno prenosi tako. Pa su nepismeni narodi, oni koji nisu tu negde generalno negovali samo pismo, gde je nepismenost bila jako zastupljena, obično svoju istoriju i sve neke svoje te stvari prenosili kroz pesmu. Još nešto mi je bilo dosta zanimljivo, to je transcendentalna A meditacija. ono, to molim te, Jel... ja sam otprilike bežao od njih i dan danas bežim od njih, mada me vuku uvek, pošto naravno ja sam svuda negde bio i svašta nešto sam radio i svašta nešto sam bio, naravno to je još od same Indije vučem otprilike, znači tamo kad sam bio po njihovim ašramima i svem ostalom, jer su oni našli da sam ja tamo Indici i njihovi ovi Đotiš majstori, pošto te oni prvo odvedu kod Đotiš majstora, pa onda možeš da, onda će da pričaju sa tobom i već tako. Pritom, Đotiš majstori su izuzetno precizni i izuzetno, kažem, ih cenim, ali sam Đotiš kao Đotiš meni lično nije onako kompatibilan, nije mi srcu drag, pa ga nisam nešto učio, razvijao i ostalo. Inače, jako mnogo, znači, evo, postoji jedan čovjek iz Subotice samo koji s vremena na vreme dođe u Suboticu, inače uči sve vreme, ako bi ti rekao da mu je već 42 godine izučava. Sam Đotiš, znači, kod svetskih tamo Đotiš majstora i svega ostalog, znači, to je tek strašno. Mnogo, mnogo vremena treba, ali dovoljno je da te pogledaju, da ti bukvalno u dan ispričaju šta je kod tebe bilo i kako je bilo. Imaju oni po svojoj mitologiji, znači jednostavno vezani su za svoju religiju, a hvala Bogu u Indiji za svako drvo imaš božanstvo, tako da imaju 3 milijarde miliona božanstva, ni ja ne mogu da pohvatam otprilike koja vera Verovatno gde, ni ona. koja kad, kako vlada i ostalo. Znači, naročito što je podela isto i bila i po kastama i po svim tim stvarima. I onda, naravno, oni su meni, naravno, izračunali da sam ja njima direktno u toj nekoj njihovoj učiteljskoj lozi i da sam njihova neka učiteljska linija i onda su mi sve dali na poklon, uključujući i za tem, i za sidi letače, i za sve ostalo, znači, kompletno mi sve dali. I onda su me pitali da bi ostao, bi ono, rekao bi ja stvarno, ono, ne bih. Ne vidim sebe u tome, oni su rekli, ok, to poštujemo, ja sam stio dalje. Evo, odatle sam bio, da kažem, opet u Južnoj Americi, znači u Buenos Airesu, i tamo smo, naravno, imali jako jednu interesantnu priču, naravno, prethodno odatle smo otišli za Kanadu, znači zajedno sa ovim mojim pokojnim učiteljem, tamo opet bili malo po tim plemenima, radili tamo šta smo radili, kažem, i to nije baš bilo toliko, jeste bilo interesantno, a sad nije sad nešto što bi trebalo onako imati pažnju. Naravno, prošli neke testove već šta god vezano za šamanizam, onda smo se spustili, kažem, tamo, znači, jedan sam deo Argentine, odnosno Buenos Airesa, gde, kažem, ja sam otprilike, mene interesuje sve da vidim, sve šta i kako, onda smo tu obišli, ja sam bio na ovom Inka trailu. Znači, gde su bilaze samo one piramide i sve veći i onda naravno posle toga je bila priča da se poseti tamo ta plemena ljudi mačaka i svega ostalog i to je bilo onako interesantno. I onda šta, kako, naravno moj učitelj, pošto je znao kakav je, on je bio u fazonu, ma ne, kao to samo ono kao ovi koji su izdržljivi i sve, a ti odmah onako mlad, šta ja nisam izdržljiv, ja hoću prvi dite, me razumeš, ne daj ti Bože, posle drugog dana te pojedu sve moguće bube koje znaš i koje ne znaš, znači, ne znaš ni šta da piješ, ni šta da ne piješ, ni šta ostalo dok dođeš do njih i dok ih nađeš. I onda kažem ti, generalno, oni imaju mnogo jače, tu jedno jače čišćenje, jaču priču vezanu za sam šamanizam, nego bilo koji deo severnog tipa,
i Amerikanaca i Severnjaka generalno, pošto smo izučavali i sibirski šamanizam, gde je negde generalno i sama kolevka smatra se da je kolevka šamanizma, odnosno tu se vodi malo polemika da li je nastao na afričkom kontinentu ili deo Sibira. Isto. Jel svaki deo neke zemlje u kojem se, na primjer, šamanizam primenjuje, uvek se sličan, ali se nešto verovatno... Razlikuje se vrlo malo. Vrlo, vrlo malo. Ali neverovatno je da su oni dašli na takvu jednu jaku, veliku zajedničku crtu u osnovi da imaju isto, da je to prosto nevjerojatno, znači civilizacije koje nemaju potpuno nikakvih dodirnih tačaka. To je zanimljiva priča, budući da kažeš da si proputovao dosta i istraživao dosta, a negde često ljudi onako kažu samo je to u Srbiji zastupljeno, samo smo mi takav narod, da, da, i Balkan, i ovaj, da, je li to zbog toga? Pa nije, evo, ja sad sam od prilike naletao na neko istraživanje, sad je ispalo da smo mi od onog četvrtog, odnosno neko deseto, valjda, izraelsko pleme koje je naselilo, išlo već tako od, ne znam. Znači, nisam toliko išao u dubinu, znam samo da je otprilike naš narod bio ovde i da jeste bio ovde i da nema veze sa Slovenima, a sve drugo ostalo je drugačije. Pa od koga potičemo onda? Pa generalno, tu negde postoji, jesmo se mešali i sa Ilirima, i sa Tračanima, i sa svima njima, znači, kažem opet, nove kulture sa Turcima, da ne pričamo ono šta je kako. U zadnjim godinama. To je već novija. Jeste, to je već novija, ali generalno naša kultura i naše kulture jesu mnogo starije nego bilo koje druge kulture, to opet moram da naglasim. Mislim, nismo Bogom dani samo povodom toga, ali generalno vučemo taj jedan vrlo jak koren koji, ne samo kulturološki, već jednostavno narod je dosta star na ovom području. Ne znam šta da ti kažem, znači nisam toliko se bavio time, ali generalno neke osnove znam, kao što je Vinčansko pismo i same kulture vezano za Vinčansko pismo, gde smatraju da je nastalo sve ostala druga pisma, da su nastala, da je mnogo starije od Egipatskog pisma, pa onda neki viču jeste, neki viču nije, tu ti ko sad na televiziji. Znači, ranije je bio jedan kanal, ti znaš, u pola osam dnevnih sedneš, gledaš dnevnik, oni kažu to ti je tako i to mora bude tako. Znači, a sad imaš 200 kanala, upališ jedan kanal na jednom kanalu, ovo je divan, bajan, sjajan, jao, super, sve, upališ drugi kanal, ovo je lopov, ono vuci batina, nikakav, treba ga smeniti, već tako, i onda tako okrećeš i više ne znaš ništa, nikako. Budiš li da si pomenuo šamanizam menjaju, i priču? Menjaju istoriju, nama su dosta promenili istoriju, ne germanska promena, odnosno sami Germani su dosta promenili istoriju i samog razloga, zato što imamo ih sa njima jako dodirnih tačaka, znači sa lužanskim Srbima jako dodirnih tačaka, i sa nama. Sedam imperatora su sa područja naše zemlje, odnosno konkretno sa teritorije same Srbije, znači sedam Cezara su bili naši ljudi. Eto, onda imamo mi osnova, kažemo da smo nebeski. A onda Italijani to pokušavaju da pobiju i onda kažu ne, onda naši izađu i kažu da, ali oni moraju da promeni ime, da dobro ovlada latinskim i da sve ostalo, onda su im dokazali koji su ta sedam bila. Tako da otprilike mi imamo čime da se pohvalimo za ostalo, u odnosu na sve ostalo. Iako smo mali narod. Iako smo mali narod, kao što i mi Grci, to ti kažem, tako da gledam druge narode koji pokušavaju se kite tuđim imperijem, idem po zemljama gde je samo što ne stoji na jednom mestu Eiffelov toranj i kip slobode i piramide i sfinge i ne znam, toranj u Pizi na jednom mestu, to je stvarno strašno, mislim, ali dobro. Budući da si pomenuo šamanizam, jel, to isto onako kao kad gledamo na filmovima, često vidimo i šamane, te indijske i u nekim filmovima ima svega sad toga da se provuče. Ima svega, znači to se sve dešava. Pazi, ne znam da li je isto šta, da li je isto. Ima filmova gde su simpatično to opisali i približili to, a ima, na primjer, i filmova gde su... Pa mislim na to koliko nam tačno oni približe. Pa zavisi sve koliko ko ušu u materiju. Ima jako mnogo serija koji su mnogo detaljno išli, na primjer, u priču hermetičkog, u priču ezoterije i svega ostalog, gde su do vrlo malih, onako sitnih detalja obradili suštinu. Upravo sada je bio, pre možda desetak dana, ja sam slučajno naišao na film. Film se baš i zove ono ko što smo krenuli, kako gore, tako dole. Naši su ga bar tako preveli. Koji je urađen do najsitnijih detalja po samom tarotu. I šta je šamanizam? Jel možeš to bar malo da mi približiš i našim gledalcima šta podrazumeva? Na koje... Šamanizam, mislim, pazi, kao samo, pazi, prvenstveno ljudi ne misle da je religija, znači nije religija, to je pod broj jedan. Smatra se prapočetkom svih religija, to je druga stvar, i negde...
je jedna vrsta samog rada čoveka i kontakt što većeg čoveka sa prirodom, odnosno tim nekim spajanjem. U samom šamanizmu nema pretjerano mnogo tehnika, ali tehnike koje se ovladaju, oni jako dobro, veliki su majstori u tim tehnikama. Znači, iskusni šamani i sve ostalo. Naravno, mnoge današnje kulture su pristalice da se koriste bilo kakve psihoaktivne substancije, ja nisam lično, međutim, jesmo, znači, ono, konkretno, probao sam, ne znam da si čuo za ayahuasku. Nisam. Znači, ayahuasca je jedna posebna biljka koja raste u Južnoj Americi i smatraju da je ostavljena od starih kultura, znači da je ostavljena od starih civilizacija, od civilizacije Atlantide i svih ostalih, kao jedna vrsta spone, odnosno veze sa svim tim višim, sa ljudima koji su prešli u višu sferu, odnosno sa ljudima koji su izvan ove dimenzije. I onda otprilike svi ljudi kada dođu i kada probaju samo ayahuasku, prvo čišćenje mora biti jako agresivno, i jako je agresivno, to su prolivi, povraćanje najstrašnije na svetu i to po danima zna da traje, znači da ono dok ne umreš. I onda se popije on i šaman, to ti jednostavno sve ti spreme i vas 5, 6, 10 ono, ti se razmišljaš ono da će da te opljačkaju, bace piranama ili već šta god, razumeš da se probudiš i da ti bude izvađen bubreg ili već šta god, znaš, već ono svašta ti pada na pamet. Pošto oni su ti ono, siromašni su svi tamo jako mnogo i otprilike ono, znaš, krenu, otprilike, znaš, ono, kradu ti po šatorima stvari i sve već njima, to sve ono, dođe ko na dobar dan. Tako da, iskustvo koje se dešava jeste to da tebe onda sam šaman vodi kroz kompletnu priču, ali ne vodi te tako što, ne možemo ti objasniti. Znači, to je kao kad bi ti sad objašnjavao kakvog je ukusa banana, a nikad nisi probao banan, razumeš me? Znači, pritom, svih 10 ljudi potpuno imaju istu priču, isto vide, isto sve, znači ne postoji fizička realnost, ne postoji fizička dimenzija, ne postoji ništa, ti pričaš sa njima najnormalnije, svega se toga sećate najnormalnije. On te vozi nekim ono, jesi ti u prostoriji, znaš da si u prostoriji, ali ti vidiš sebe da si u čamcu ili već šta god, on te vozi, on te pokazuje ti neke stvari, objašnjava ti, ti ga potpuno razumeš. Znači šta god, ono, kogod da je odakle, potpuno se razumete i pričate najnormalnije. I imate potpuno istu sliku svega. I on ti pokazuje ti ponovo pernata riba, razumeš, pa ti objašnjava kako se ti bazeni karme pune, prelevaju i sve ostalo. Jedan samo podatak da ti dam ovako, Bill Gates isto bio, znači, kod istog tog šamana, isto, znači, u Južnoj Americi, isto je probao i u Vasku i bio je na tom Vasku tretmanu, nakon toga je otišao i otvorio onaj fond, neki ogroman, i ono pljurno neke, valjda, 3, 4, 5 milijarde dolara u taj fond humanitarni. Jer je verovatno video ti bazeni karme kako se prelevaju i već šta god i verovatno je trebao da izjednači taj potencijal para koji je uzio ili već šta god. Zašto? Zato što ti bazeni se pune i to je ono što kaže čovjek padne na sitnicu. Onda se desi jedna mala sitnica da koja čovjek... Koja prelije čas. Bukvalno tako. Ej, bukvalno tako. Ta mala sitnica, nije on pao na tu sitnicu, nego je sve to rezultiralo ono unazad da se to puni i da to prelije. Verovatno je zbog toga I otvorio taj fond i sve već, ali kažem ti, jedno nevjerovatno iskustvo, jedino što, ne, znači, kažem opet, ljudi treba da budu jako i oprezni i po pitanju toga, jer, kažem, svašta nešto ima. To sam teo da te pitam, koliko ima, ajde kažem ovako grubo, lažnjaka u svemu ovom? Mnogo ima lažnjaka i u, ja kažem opet ono gde sam ja bio, svi pokušavaju, kao što i svud ima mnogo lažnjaka, znači to negde stoji. Ja kad krenem negde i od religijskih institucija i ovako i u praksi i od majstora kad kreneš, svuda ima svakakvih. A kako se negde zaštititi od lažnjaka i otići nekom pravom čoveku? Pa vidi, opet da ti kažem ovako, ne postoji način da se čovjek zaštiti. Znači, to ti otprilike, znači, postoji način da čovjek može da dođe i da vidiš da li je to to ili nije to to. Opet naravno da negujemo neki svoj unutrašnji osjećaj i sve veće. Ako je neko trebao da ode kod tog nekog i da ga taj neko prevari, vjerojatno to trebalo i da se desi. Najprostije. Ima sad ona neka priča da za neke stvari u životu koje su nam bitne treba birati dan. I čini mi se da je u Srbiji sad negde popularno najviše popularno, na primjer, praviti svadbu, ženiti se, udavati subotom, jer je, ne, nikako subota, jer je najbolji dan, ne, što se tiče, subota. Ne radi se, pa i sutra nedelja može da se odmori. Znači, astrolozi bi ti rekli, to je dan Saturna. Šta znači to? Pa već tako, nije samo dan Saturna, subota se slavila kao dan mrtvih.
I dan danas se slavi. I slavilo se kao sve daće su na subotu, sve sadušnice se padaju subotom, znači dan mrtvih je kasnije data subota Saturno, znači evo ti karneval počinje subotu, karnevale sad je počeo dole, znači karnevale znači bez mesa, ne znam da li znaš. Poznat sam ja. Znači, jer počinje post sam i onda oni počinju sa tim danima posta, znači i on isto počinje tada, znači to da ti kažem, ne valja generalno dan mrtvih iz prostog razloga, mnogo pre Saturna, mnogo pre astrologije su slavili dan mrtvih, vekovima, hiljadama, milionima godina su slavili dan mrtvih i onda ti sad veruješ milionima godina u nešto i taj priša radostan događaj, pa mislim odmah ga okitiš u crno. Zbog toga ti pitam, ali šta bi onda... 90%, ne, 86 ili 88% da te ne slažem, ima tačna statistika, svi brakovi koji su sklopljeni subotom su se razveli. Zbog toga ti pitam, to sam negde ja pročitao pre nekog vremena, pa mi je sad palo na pamet, da subotom da, nikako ne valja da, praviti subot. Nešto što je radosno. Mnoge, evo ti, Kinezi ne rade utorkom. Da, to je već... Utorak je dan Marsa, ne rade utorkom, nigde u Kini ne rade utorkom. Dan Marsa, Mars neće da upadaju u svađe, da se dešava katastrofa neka na poslu, da padaju u vatru ili već tako, neće. Jel to znači da svaka planeta ima svoj dan? Ima, 7 planeta, 7 dana i to ti to. Ajde, kad da. Je koja? Pa kao ponedeljak? Ponedeljak ti mesec, zato su islogirani ponedeljkom. A petak? Venera. I zato se svi spremaju da izađu u grad, ulepšavaju se petkom i sve već i ono, znači više se raduju tom petkom nego subot i izlasku, to je ranije, bar bilo u moje neko vreme, posle su kad su pozatvarali sve radnim danima pa su prebacili na subotu, ljudi šta će. To je već nužda menja zakon. Ali su se više ljudi radili petkom, kažem, Venera je petak, a nedelja je sunce, standardno, ostaju nam ovi sitni dani, utorak je Mars, to sam ti rekao, srede ovaj Merkur i četvrtak je Jupiter. Koji je najbolji dan negde za počinjenje možda nečeg novog? Zavisi za šta? Nečeg novog? Pa nemam pojma, znači generalno sve zavisi šta hoćeš da počneš. Ako hoćeš da počneš neku papirologiju, nešto, to ti je sreda, četvrtak, možeš i u petak, nije nikakav problem. Ako hoćeš da počneš neku vezu, opet je dobra nedelja, dobar ti je petak, može i ponedeljkom, opet je mesec tu dominantan, sve zavisi opet šta je, kako i ko, kako, šta hoće. Jel se javljaju tako ljudi da pitaju za vezu baš, na primjer, kada je u koji dan da počnu? Ne podim na pamet. Podim na pamet. Oni obično zovu da pitaju kad će da im se pojavi, kako će da izgledi, kako će se zove. Aha, znači, mnogo pre toga kreću. I šta im kažeš? Zvaće se Pera i izgledat će tako, šta da im kažeš drugo. Kako reaguju na... To su šale u suštini. Pa u suštini, kažem ti generalno, pa, znaš kako sad bi ti rekao moj učitelj pokojni, kaže, rekao bi ti u svakoj istini 100% šala i 100% istina, znači to negde stoji. Vidi, generalno, puno puta se i vidi, ima kada se i ne vidi, a ima kad neko zapne, a ima kad ti ono kažeš, ljudi, ne može to, ali čovjek zapne, oćeš, evo ti. Mene zanima, na primjer, kada neko ima zdravstveni problem. I kada se javi, to je već ozbiljno i konkretno pitanje. Naprimjer, kada su u pitanju operacije... Sva pitanja su ozbiljna, veruj mi. Dobro, ali to mi je nekako najozbiljnije. Ona devojka koja ostavio dečko, ona, da znaš ti koliko njoj baš briga, dalje boli noga, a to što je postavio dečko i kad će se javio, to će dupe da izajde. Dobro, ja to sad ovako malo... Ja moram da se izvinim ljudima. Ja to malo zdravorazumski kažem, onako najozbiljnije i najkonkretnije pitanje zdravlja. Znači, što se tiče zdravlja samog, ne znam, znači ljudima se može pomoći i pomaže im se za zdravlje. Generalno ne leči se, radi se na same terapije, iscelenje i svega ostalog. Kažem, stare kulture i šamanizam je generalno negde ranije prvenstveno i služio da isceli, da pomogne oko toga. Znači ljudi su se i kod nas bavili i travama i sa tim nekim običajima koji su malo ima u ovim nekim ruralnim sredinama i dan danas. Znači, postoje ti neki običaji koji su se zadržali, naprimjer, kada postoji bolesnik u kući, oni iznesu kompletno njegovo odelo, to možeš da primetiš ako putuješ po selima ili... Dobro, to je više možda sad negde istočna ili... Nije, svuda ima. Svuda ima, znači to je, znači veruj mi, nije to uopšte tako, znači svi niko ništa ne veruje, svako drugi ide negde, svako prvi, da ne kažem, ide negde. Da. Svako selo ko nema po pet vračara, veštice i ostalog da ti ne pričaš šta je kako. To sam znači, teo da pomenem. Pričam o tome, pusti me tih priča. Ovo za odelo ti pričam. Obično kad se čovjek razboli, jeste da iznesu to odelo, znači iznesu njegovo odelo koje je on oblačio, obično to bude ono svečano odelo, zakače ga na drvo i onda uzmu pruće i udaraju po njemu, da isteraju bolest. To je u toku bolesti. Da. Znam jednu priču, baš da. Iz sela, dakle, moja majka, tako se desilo devojci, pa su, kako se to reklo pre, odelo za sabor izneli. Da, to mi je bilo zanimljivo, evo sad si me podsjetio. Budući da si pomenuo gatare, vračare,
Koliko se možda može njima verovati? Mnogo. Mnogo, zavisi ko kako šta radi. Kažem, ja sam opet deo te istočne, istočnije Srbije, znači ima žena koje dan danas rade jako ozbiljno. Jako ozbiljne žene koje su iz istočne Srbije, koje su dan danas rade za neke visoke državne službe i za ta neke velike eksperimente koje se koriste u okviru same države i državnih institucija. Ja sam 4 puta ih odbijao, da ti kažem iskreno. Navikli smo od njih negde da kažu da su sanjale nešto, pa je to tako došlo putem sna. Neko im je doneo, poslao, uglavnom kažu da je to... nešto se to i dešava, znači da ti kažem, to sad ništa nije imati si imao. A kompletan san jeste... A s druge strane imamo vas koji se ovim bavite kao jednom naukom. Pa vi i učite... ne samo naukom, naravno postoje astralno putovanje, postoje astralne sfere. Jako mnogo, znači je to, ne samo da kažem priznato, ovi ljudi ostali koji pričaju mi priče, koji mi pričaju šta god, znaš, ja sam astral, ja sam astral, ja sam astral, ja ti priznam astral, ako uzmem tu svesku, otvorim ti, ili knjigu mi daj proizvoljno, otvori stranicu proizvoljno, odnesi tamo gore negde, i ako izvršim projekciju i pročitam ti na tom pasusu gde si označio to i dođem i kažem ti, ja znam da sam onda otišao astralno, a ne da mi se pričinilo video ili ostalo. Najplaćeniji posao na svetu jeste astralna špijunaža, naravno i radi se za velika zasedanja političara i ostalo, znači jako, jako plaćeno. I jako se radi, znači nije uopšte zanemarivati i nije uopšte u domen folklora ili ostalo, ima naravno mnogo toga u domen folklora. Snovi, rad sa snovima i žene koje ozbiljno rade, uključujući i te žene koje su to nasledile u svojoj porodici, znači kažem opet koje su učile kroz bajalice, kroz ostale stvari, oni ne znaju, ali opet odrade. Jer se prenosilo, prenosilo, ona ne zna kako to radi, ne može da objasni, ali to radi. Ima mnogo i prevaranata, to negde stoje, ljudi pokušavaju to da iskoriste. Ali kažem ti, sam fenomen spavanja i sanjenja je bio poznat još iz doba stare Grčke, znači sami hramovi u Delfima, koje, kažem opet, gde su bile kompletno čete snevača, odnosno žena koji su sanjale i proricale sudbinu na taj način. Ajde već, kad smo kod sna, na sam posmatraš kao psiholozi i negde medicinski ne. Stručnjaci koji kažu ne. Da je to samo projekcija podsvesti. Ne, pa jes projekcija podsvesti, ali... Onog što nam se negde desilo, ajde, pa se samo... Ajde, ako mi onda objasni onda kako ja mogu da uđem u čovekov san i da mu iskreiram kompletan san i sutradan da ga zovem i da mu kažem sanio si to i još sam ja bio tu, on kaže jeste. I umre od straha. Znači, to je moguće. Pa ne, to je moguće, lucidno sanjenje. To je između ostalog nešto što se savladava u samom šamanizmu u startu. San i ulazak u... I lucidno sanjenje, jer postoji obično sanjenje, to što ti kažeš medicinsko, da se čovjek odmori i sve, ali postoji i lucidno sanjenje da je čovjek potpuno svestan u svom snu. I to vam se svima dešava? S vremena na vreme. Pa znači, nekad, barem u životu. Stvari vežbe, uvek se dešava, svima se dešava, to jesi upravo. Ali kažem ti, generalno što se tiče samog lucidnog sanjenja, komplikacija je ta, ja kad sam ovladao tom tehnikom, mislim, ja sam se trudio posle toga da je zaboravim jako brzo. I sad da me ubiješ, ono, možda bi mi trebalo malo, tu ti koliko treniraš, razumeš, džabe tebi da si rođeni fudbaler, ako se udebeliš ovako i ostalo i onda ne možeš potrčiš za loptom, džabe talenat i sve ako to ne održavaš, znači, to negde stoji, znači, uspio bi da se vratim u formu, ali bi mi trebalo malo vremena, znači, što se tiče lucidnog sanjanja, problem je taj što nemaš razliku između toga šta je realno, šta nije realno. Znači, zato što ti kad legneš, potpuno nastavlja ti se drugi svet, kao ove što pričamo, je ti koji je potpuno sve. Full. Budući da si rekao da možeš nekome doći i kažeš ušao sam u tvoj san? Ne samo da si ušao. Koja je funkcija toga ući u neče prvenstveno, san? Prvenstveno se na taj način radi sa ljudskim strahovima, sa frustracijama, sa implementiranim, otprilike sa traumama koje su proživjeli, o kojih ne mogu da se oslobode. I... To uspeva putem sna, najbolje, da? Ne samo putem sna, nego i sa drugim psihičkim radom, mislim psihičkim sa drugim radom. Znači, ne možeš da ga pustiš samo kroz san, prolupo bi, nego mora i malo i priče i druženje i sve i mora da se opusti i već šta god. Znači, ne možeš sad ono nekog na silu da mu izbijaš to iz njega. Znači, ali vrlo brzo daje jako veliki uspeh, za nekih možda pola, pa nije ni pola meseca, nedelju dana, desetak dana, daje uspeh da čovjek prevaziđe taj strah. Što znači da se ljudi, pored tih problema ljubavnih, zdravstvenih, poslovnih, javljaju i zbog nekih strahova, ima, frustracije, kako već kažeš. Ima dosta trauma i sa tim traumama na to treba obratiti više pažnje, to su ozbiljni problemi sa kojima čovjek treba poraditi. Ovo sve ostalo su slatke muke.
Ajde ovako pred kraj još da te pitam Moram negde... samo još jednom stvar da ti kažem, ja tebi pred kraja ovako, svakome dobro poznato, nekontrolisani astral, jeste taj, to se svakome dešava, znaš ono kada legne čovjek da spava i onda osjeća kao hoda, jedan put pada i jedan put skoči. Tada je u stvari astralno telo odviznulo fizičko telo, znači nekontrolisano, u stvari to je bilo nekontrolisani astral. Da, a meni su, na primjer, pričali, pošto mi se to kao malom više dešavalo nego sad, da je rezultat rasta, fizičkog rasta. Ne, rezultat je ovoga nekontrolisan. I to se dešava kada imaš nekontrolisan jedan sa astralnim letačima i kada izvodiš tako pripuču, ga uskaču kao popareni, znači po krevetu i redom, znači ne može, zato što ne ume da kontroliš. Da. Ne ume da kontroliš, onda zvizne nazad u telo i odskuči ko loptica. A opet, s druge strane, dešava se da nešto sanjamo, pa da se probudimo umorni, kao da smo... Snovi su mnogo dugačka priča. Znači, u snovima treba tu onda da povlačiš mi pitanje inkuba, sukuba i povlačiš mi pitanje tih nekih drugih entiteta koji su nezavisni. Naročito entiteta koji su mnogo i stariji i već šta god u tom nekom energetskom svetu, onda ljudi imaju veoma veliku grešku da prizivaju koje kakve gluposti, da se materializuju sve. Nikad ljudski obrazac neće da dođe da se ponovo materializuje, nikad ljudski obrazac ne dođe, a ti dovučeš nešto što jedva čeka da ima dejstvo u materijalnom svetu i što jedva čeka da ono, a ima informacije kao ti na internetu, znači pokupi najsitnije informacije od tog čoveka i iščite informativno polje i onda ti može pričati najsitnije detalje o tom čoveku, a jedva želi da se jednostavno i da deluje kroz materijalni svet ili već šta god. Tako da, mnogo se ljudi igraju sa tim, sa ozbiljnim tim i opsedanjima i sa stvarima, ne treba se igrati toliko i ne treba pristupati olako, sva sreća, mnogo ih je malo. Dobro, dali smo neki... Da, nisam udavio, ali negde televizijsko vreme se ograničeno je, a izgleda da ćemo morati da nastavimo još nekad ovu priču. Ima dosta, izgleda još zanimljivih tema i toga pričati. Ako hoćeš, možda pričamo do preko sutra, dobro. Kod tebe na sajtu sam pročitao onako jedan poslednji pasus koji mi je bio zanimljiv. Ovaj svet smo nasledili od predaka. Jeste. I kao takav gledaš da ga načiniš boljim i lepšim kako bi se potomcima takav i ostavio. A tome bi ja dodao još jednu stvar, a to je nemoj da radiš ono što ne bi volao da osjetiš na svojom koži, jer to jednostavno potpunjava sve onda. I to je najbolji način. Yes. Onda da završimo današnju emisiju, da se odjavimo. Vlado, hvala ti što hvala si došao. Hvala puno. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili uz nas. Ostanite uz kanal televizije Duga Live. Ne zaboravite u nedelju 14. februara, dan zaljubljenih, Dugino poselo u Parizu. Biće dobra žurka i mi vam garantujemo dobar provod. Ostanite uz nas, mi se vidimo već od ponedeljka. Doviđenja.